Došlo je vreme da i ja z ovoga mesta velim nekaj o najvažnijem problemu na svetu, južoj okolini, o seksu i o seksualijama. Od kad je sveta i veka, još tamo od onih prahisterijskih vremena, od starih Rimljana i Grkljana, od Sisiraca i od babini lonaca i od Huna i Bravara, nikad se toliko nije slušalo, gledalo i pripovedalo o seksu kaj danas. Koje god novine čovek otpre ozbiljnije negde pri zadnjoj stranici bištel ne bištel naletel buš na golu babu. Jedna se rašćerem bečila, druga zmotala nogu oko vrata, a treću ispalo sve iz klajde ka ima. Dole piše, to je najnoviji model mini. Uroga je to mini, to je skini. A te kad vidiš, bade kostime, užula si jedan. Neka dok sam ja bila mlada i lepa, nosili su se i lepi bade kostimi, celi. To su bili celini. Onda se neki vrak setil, pa je izvadil srednji dio, ostal je bikini. Ni to ni bilo dost, pa su skinuli gornji dio, ostal je monokini. I kaj bo sad ostalo ak se skine i taj monokini? Okini! Sramota jedna. Nekad je golotinja bila znak socijalne bijede, a danas je to visoka moda. Više se ne veli odelo čini čoveka, nego odelo čini čoveka, a golotinja žensku. Pornografija! Seksualije, ni mali oglasnik, ženitba Judaja nije više kao što je nekad bila. Hvala na pitanju, i ja sam iskala muža preko maloga oglasnika, da, ali pristojno. Lepa mladica, rođena se 6. godine, dobra sarme kuhateljica i košulja peglateljica, štrumfo krpateljica, rajngle brisateljica, traži muža ili slično mračne zajednice radi. A dajte vi pročitajte današnji mali oglasnik. Muški daju svoje dimenzije, veli 182 sa 26. Kaj to znači, pitam ja vas, a vi mene. Sramota, pojtajfl, pornografija i seksualije. I u ozbiljnim knjigama, kak se veli, u literaturi, samo se pripoveda o seksu. Ja sam kupila na otplatu jednu lijepu knjigu, kao je naslov bil Leptirica. Kad tam? To nije bila leptirica s krilima, nego leptirica sa knjižicom i deviznim računom. Jedna od onih, kaj svoja obrtna sredstva i sredstva za proizvodnju cuka furt sa sobom. Ja sam tu leptiricu hitila u kantu za smeće. Onda sam opet čula za jedan naš film da je jako dobar, da je dobil nagrade u Veneciji, Mojte Karlo, da je kandidat za Oscara za plavi radijom. Preko Marica, to moraš vidjeti. I za svoga vraga zeme mi drageca sa sobom. On ne voli iti u kino. On uvijek cijeli film prespi. A kak je šofer, samo se koji put prodere. Blendoj svetlomulec! Onda ga malo šljopim po klopocu, pa spi dalje. Ali ja volim da je kraj mene, nego u kakvoj biti. No da. I tak sjeli mi u kino i počel film. Drageca se baš namestil kak bu zahrkal, kad već u prvoj sliki pojavi se gola golcata ženska. On se ispravi i veli, oho, to bu dobar film. Veli, pogled samo kakva je to karoserija, pa prednji trap, pa zadnji, pa gle ove što s dempere pa kotače. Reko, diži se, idemo van. Ja ne idem, veli dragec, dal sam 5 glava za kartu i ne mičem se iz kina dok se baba ne obleče. Ma kakva obleka, još se bolje slijekla. Onda sam ja njega lupila po gubcu i navlekla mu šilj kapu na oči. Bila bi se i ja zdigla i odišla iz kina, ali mi je moja prijateljica Štefa rekla da se buji onaj muški kaj je igral s poštaricom slijekel, pa sam baš štela ostati i vidjeti jel bu jedan muškarac tako brezobrazan i tako daleko išel da se buji on razgolitil. I slijekel se je. Pokazali je sve kaj ima. Golu istinu, subjektivne slabosti, objektivne poteškoće i sve nagomilane zalihe. Sramota jedna. Ako tak nastavimo sa seksom, više niti kava ne bu ekspres, nego sekspres.